Eto. Krenule. Ej bre. Lepotani. Evo kreće, a? Krenule. Dobro. Nema me ovde, no. Ne mogu da nađem ovde. Aj, evo je, evo je. A ne, ti stara. Dobroveče svima. Poruke roke. To, nemamo da napunimo. Da vidim, čudi da nemamo ovde taj prenos. Nema. Pa nema. Aj, pogledaj, da bi. Refresh. No? Refresh sam. Evo ga. Idemo! Što je sa kašnjenjem? Tako. Šta nisu skinuli jedan deo? Ne znam zašto bagu je ovako. Evo ga. Idemo! Tatarno sam ludio. Što je sa kašnjenjem? Ajde, dajte neki predlog, koga da uključimo u program. Da pravimo teatar. Nek postavljaju pitanja. Ma da, pitanja najbolje. Da vam pričam priče. Sad smo došli sa puta. Ljubim i pozdravljam sve moje drage prijatelje, fanove, pomalo rodbinu. Priča šta si danas radio za glumu. Aha, hoću. Sam da vidim da krenemo sa pitanjima. Sad ćeš da izbaciš ono na kanal. Što si bio danas u filmu. No. Imam jednu novu za vas. Danas su me neke dobre devojke iz Beograda, Stare Pazove. Sad ćeš izbaciš ono na kanal. Mislim da kaš nema. Danas u filmu. Imam jednu novu za vas. Danas su me... Da pokusim to, nema poruka, nije jedna. Milion i jedna. Milion i jedna. Sa tih strana, pa ne vidim ovde, uopšte mi ne izlazi tekst. Ne znam o čemu se radi ovde. Majke. Ne znam o čemu se radi ovde, a? Jel'e? Postoji mi zabrana ova i reakcija, evo, klik. I nema ništa. Kaži, bebice. Ej, ukočena je slika. Gasi i opet, ukočena im slika, evo, javljaju mi. Nije dobro, pa vidim ja da nešto nije dobro. Niti ja imam. Ovdje ide sve normalno. Pa da, ali ovo se, kao da je zabagovana njima. Njima se ne vidi dobro. Ej, da li je lepa slika tamo, da li nije ukočena? Bebo, evo ti, brate, ukočena slika. Tu je ukočena, ali ovde nije. Ne, ne, ona kaže ukočena slika. Pa ne ovde, nego tu. Ne bi zvala džabe. Pa ne, idu, ali ovde ne vidim ništa, kako da odgovaram, da mi on čita kao speaker. Ne, ne ide tako, moram da vidim ja ovde. Evo ti sa zakašnjenjem, i ne da mi da otvorim tekst. Uopšte. Pa možda ne možeš dva u isto vreme, znaš. Misliš? Pa, pa to ti je to, nema šta drugo. A, o... Radi dobro kamera. Super je kod nas. Šta ti kažem? Moraš, brate, da prebaciš na prednju kameru, ja da gledam i da odgovaram. A to ti je to. Jedino tako. Kaže, vidi se. A kaže, vidi se. A da. Da, da. E, stavljamo.
E, nemoj to, e, halo. Doviđenja, prijatno. Ajmo, idemo sad, sad je mnogo lakše. Ok, slika Kiki, dobroveče, dobroveče, sve u redu, dobro je. Ne budi nervozan, to sam stalno. Čim nešto nije po volji, uzmi telefon u ruke. Morat ćemo da uzmemo onu pravu, onu našu, ono što smo HD naručili i da me gledaju kao sa satelita, da skačem. Vidi si nešto, pa samo opuštam. Lepo izgledaš, hvala, slađo. Pozdravi Šida. Priča za glumu. Ej, danas sam išao, neko snimanje imao, vidjet ćete u nekom filmu, pa ćemo okačiti na naš kanal YouTube sutra, preko sutra, i gledat ćete kao nešto kratko, ali onako u sklopu nekog dugometražnog filma. I tako, ja sam bio neki Miki iz obezbeđenja, Bože, sad su je, i pričao sam sa nekim Mungosem, mi smo kao neki klinci sa faksa koji se To su te sa FDU zvali. Da, dobro. Djevojke sa FDU-a pozdravljam posebno, što su mi ukazale čast i priliku da eto malo i odglumimo nešto. Zdravo, Smederevo, Buđanovac, Bosna. Bjeke ima brate, javi, ljubite brate moj, kako se. Pozdrav Rode Vasovici, ćao brate, pozdrav iz Francuske, thank you, Kragujevac, KG, nosite moje inicijale, Kragujevac, vratite mi registraciju. Jel bi vas bran, Kakan, jao, tamo sam bio jednom u životu prošao, Makedonija, Vokumanovo, Lions, pa nisam se odmorio, Ana, sad sam došao sa puta, prešao sam 400 i nešto kilometra, tako pokazuje. Umora, malo smo jeli, evo tu u društvu smo, drugari naši. I sada, tu posle klopice malo smo seli i da časkamo sa vama. Hvala vam. Ej, pozdrav za Hrvatsku, Matić, jako zivam, tam vam posla. Pozdrav iz Hrvatske, Mili Đešević, Vojska Jagodina, bravo. Thank you, thank you svima. Pozdrav iz prelepo Makedonija, Vizantija, ludilo. Kiki Kraljo, hvala, Nurkopings, to mora da je tamo, Švedska, Norveška, ko zna gde je Finjska, poznato mi je. Dnevno koliko spavam, pa evo legnem u, na primjer, u 3, ustanem u 8, plafon, znači to je i dan i noć, a u kolima ono kad se vozim, ako me moj mister Soprano ne ubija kočenjem i trzavicama, mogu da ospavam 25 minuta. Black Mamba. Hvala, čast mi je. Mnogo ljudi je dalo po meni ime Kristijan Sinuje. I to mi je posebna čast. Ima 420 ljudi koji su radili moj inicijal, grb, i negdje oko 180 ljudi uradilo moj portret. Mnogo sam vam svima zahvalan. Velika mi je čast. E, znam šta znači kad nečiji lik istetovirate na svojoj koži zauvek. Ime se uvek nekako prepravi, ali to teško. Švedska, tačno. Tolhatajn. Hoćeš u Surčin? Bio sam malo pred u Surčinu. A, znam, Trebinje, Prelevna, Dobrenovac. Ginem za vas opet ako dođe voda. Poplava. Kao da imaš 30 godina izgledaš pa. Dobro, šta misliš o mastifu?
Odličan je mastif. Dobar drug, sve. Jeste nas razdvojio život, ali je fantastičan dečko bio. Kada je bio ono što treba, bio je najbolji. E, Jelena Babić, koja slika umetnička? Skoro je, moram da pohvalim Suzanu iz Australije, poslala je novac, eto, tako nešto simbolično i ja sam joj spremio jednu sliku i sada u ponedjeljak ću da joj pošaljem u Australiju. To je treća po redu slika od 6000 i nešto koje sam prodao. Ja nikad nisam hteo da ih prodam. Pozdrav iz Požarevca, kao, Nenad Marinković, idi spavaj. Da, ono neki mali hejtić, ono, često da, dobro, da pecne malo. Zadar, zdravo, dolazimo na letovanje opet. Ako mi daju ovi milicioneri pasoš. Nek dođu da pravimo žurku. Pozdrav iz Baden-Badena, čao. E, ljubim vas puno, puno. Tuning oprema, hvala. Čitluk, da, Soko Banja, Čitluk. Hvala, Krile, Krile. Marko Radenkovja. Marko Radenković, jao, pozdravi ga puno, ej. Da li je izašao iz Mitrovice, to me interesuje. I baku pozdravi. Tebi je mama teniserka, ali tako, da ne govorim ime. Ili trener teniserski. Ja. Hvala, hvala. Kaže, dođe u Crnu Goru da litijamo zajedno. Da litijamo. Pa da, one litije. Gde ubili bi me Milo i ovi njegovi? Rekli bi, ja dižem bune. Pustite me, čim nešto kažem, bilo kako, odmah se loše istumače. Koliko je visoka stanija, metar i žilet je. Šumska jagodica. Mala šumska jagodica je ona. Predratna. Joj Bože. Da zna Danilo Zečević. Dobro, ljubim vas. Za tebe su Zemunci institucija. E, koji oni što su mi sipali benzin na plavom mostu. Je. Joj, Bože, Gospode, Bože, Gospode. Kako hejtuje. Bi za hrče. Imam, da, u okolini Aleksinca i u Aleksincu. Kaže, izgledaš kod ima 60 godina. Voleo bi tebi facu da vidim. Kamenu, ja. Kamenu facu, ja. Joj, majko, jedan hejtersku. Volim najviše hejtere kad se ubacuje. Da, da, ja. Da vidiš Nostradamusa u gaćama. Ja. Sve predviđa. Beli mag, skida magiju. Da, ja. Skida crnu magiju. Pa ma, treba mi dozvola. Ja. Kako si. Legendu iz Ardevika, čao. Znamo i Pendo Dante. Alo, iznad kolena. Ana, misliš, rode, gdje si kombajnu moj? Odlično sam, hvala vam puno. Jači su Zagoričani od Zemunaca. Boga mi, zakuvalo se. Svaka vam čast. Samo da vas Bog urazumi malo i poživi. E, Aldon Biza, nemojte ga, kukavca. Pa nemojte, on bije kao ludak. On neće da me bije, on će da me prebije kao mačko. Znači, ne može Biza da se bije samo. Može samo da me prebije. Nisu tako samo. Ne, znam, imam dobro jedna tura.
Skini to Galaxa, daj ključeve od Mercedes. E, znate vi tu priču do kraja ili hoćete da vam ispričam? Ajde, dajte. Više vas ako da, Mataruška Banja, zdravo. Ako da, pozdrav za Pulu. I ovaj, ako date više vas predloga, ja sam spreman da vam ispričam bilo kakvu priču koja vas interesuje, a čuli ste ili niste čuli. Eto, to bi bilo onako super. Hoćete li, braćo i sestre, Zenica? Ti si za cao Šengen. Znam, ja sam isto prvi. Moji drugari. Ajde u Beč, Tigrova kanđa. Bio sam. Opet ću. Ma nisu bitna kola, braćo. Nisu bitna kola. Eno, ima ih ko hoćete. Bitno je... Bitno je da su sigurna. Ne probajna. Timočka krajna zbog. Nikoleta Lempijević, čuvena, ubila si me porukama. Šašava, krile, krile. Izvini, ali bio sam umoran, zato nisam držao live sinoć. Bas sam potonuo. A i nešto su mi se porečkali malo ovi ljudi koji mi vode malo profil kad ja nisam tu ili na putu i onda... Teško sam došao do sobstvene ovaj, šifrice, iako to malo zvuči neobično, ali eto, i to se dešava. Može, brate moj, čekamo priču. Pitajte šta god hoćete. Jasmina, zdravo i Mirele. Pozdrav iz Pariza, pozdrav iz Zagreba, hvala vam, Tuzla. Pričaj, brate, može, brate moj, čekamo priču. Izaberite nešto što vas najviše interesuje, da ste čuli nešto i onda samo dajte predlog. Čim vidim dvoje, troje da su se potvrdili, ispričat ću vam. Ono na moj način, ono, ludački, filmski. Što kažu hejteri, ajde nemoj da uveličavaš. A ja još smanjujem da ne bi ispod tek Baron Munchausen. Jer za njihove mozgove to je neshvatljivo da može čovjek tako nešto da preživi, doživi i da stvari uopšte. Dallas, o, imamo i kauboje. Čačanka uz tebe. New York City. O, pozdravite mi 50 Cent in the club. Je. Moja omiljena. Welcome to the candy shop. Strip je. I listina da je stanuja olupala više jaja u bulju nego od tiganja. Ne, pitao sam, zezo sam se tamo i pitam ja staniju. Rekao, kaži mi ovaj, koliko si ti u životu polupala jaja od tiganja? A ona me onako gleda onim očima malo tupavijim i kaže, a zašto me pitaš to, šta ti to znači? Sad ona zna, namazana je, ovaj... Da ja pričam nešto, da spremam već neku foru ili neki gaf. I ona kaže, ovaj, pa šta, na šta misliš? Pa rekao, a sad ja da je okrenem, da ne razmišljam o tome, ja kažem, dobro, ajde, mama, tvoja baka i ti, koliko ste jaja olupali od tiganja? Ona kaže, pa mnogo, ono, ali kaže, slabo ja jedem žumance, ovo, ono, pa rekao, dobro, generalno, mesili ste kolače, ovo, ono. I ona me gleda i na kraju... Ona kaže, pa ja kažem, je li je 1000, 2, 10 ide? Ma kaže, ne, mnogo je, ne znam tačno broj. E rekao, toliko puta ja tebi olupam jaja od dupe. I ona kaže, ajde bre, degeneriku tamo. Iznervira se i smori mi je. I to je, eto, to je tako bila ta priča sa Farmen. Pozdrav od Makedonije, od Morisa. Ana Suve, pa kako da se odmorim? Nema odmora. Pre nego što ovaj, se zadovolje svi drugari da vas pozdravim i da vam pričam razne priče. E, ideš? Kandija, kako nismo je. Atina, hotel Kandija. Pa tu sam 10 godina
na glifadi proveo, dolazio sam svuda. Normalna Biblija nije, eto to nam priča kralju, pa gdje da vam pričamo o njima. A zamislite sad ove nove, izađete u klub i klinke 17-18 godina, gledaju vas kao onu višnju na torti kad gleda na primjer šašavi pas. I oče neće, a cure mu bala. Ajde, pozdravljam te, druže. Ajde, ljubite vrat. Ajde, hvala ti za sve. Odlazi nam jedan od drugara, pa ga pozdravljamo. Kakastana, pozdrav iz Kakastana. Još nisam čuo za Kakastan. Možda Kazahstan. Kazahstan jesam, ali Kakastana, možda je pogrešio. A gdje ti je Armina? Armina, negdje u Nemačkoj. Čujemo se često i voleo bi sa mnom da uđe u ovu zadrugu. Ona, moj brat Kombajn, Conja, onaj Conjo, on je hit za... Mislim, kada bi ja mogao da odlučujem ili da sugerišem ko će da uđe u zadrugu, izabrao bi pet takvih ekstra likova da bi vi padali u nesvest. Jer s njima mogu da se vozim i bila bi konstruktivna i šala i sve. A ko će li glumiti u nekoj seriji filmu? Pa kažem vam, danas smo baš ove nešto snimali malo i tako, ali bit će toga, imam dosta ponuda. Znači, volao bi da uđu tih pet likova. Ja ih ne znam nešto preterano lično i ovo, upoznao sam ih tako preko televizije, ovo ono i malo preko poruka. I to nije ono da pravimo čopor i ovo, ko što rade ovi Indijanci, jer ne mogu sami da iznesu u reality. Nego baš da bude onako mešan sklop ljudi na pravi način i da vidite sve. Ono baš što čini šou. E, to su ti momci. Znači, moj brat Kombajn, Danijela Srdoč, bilderka, sportiskinje i šida, jako, jako interesantna, zna o svima sve. Tako da, volio bi eto to da se desi, da možemo da izaberemo baš pet novih pravih faca da prave šou do te mere da se svi smijemo i da umremo od toga. Iz Kijata ima sa... Nisam čuo, to je ne... Zdravo Makedonci, pozdrav iz Kupinova. Pozdravite Čomija je i Kimija je. Jao, Kim iz Kupinova, legenda, gdje je on u pičku? Uključi se, debeli. On nije ni na mrežama. Pozdrav iz Sandžaka, Amin Kurtović, pozdrav Amin me. Jasna Madenica, ulazi li Vladimir sugrađanin? Ko zna, Fredi. Pozdrav iz Atlante, zdravo drugari. Idemo skupo u zadrugu. Ajmo, brate, svi. Dobrivo je, zdravo, Sarajevo. Good evening. 10 points. Legenda si, brate, hvala, pozdrav iz Beča, zdravo, Zagreb, 100. put, neko me upozori, kaže, nemoj da ne pozdraviš Hrvatsku. Svi smo mi jedno, ja sam svi, je. Care, to, pozdrav iz Pričilovce, Kožiljkovce. E, znaš ko me oduševio u ovoj zadruzi? Ona Mina Šašava, mislim, par puta sam gledao, nisam nešto bulio nju. I vidim, vadaju tiganj neki ukrali ili zabranili neki iz Amerike, neki nabeđeni švaler koji je mutavi bio tamo na kraj stola pored Karića tamo. Vada su se jedan drugoga nastavljali i sakrili joj vada neki pleh ili teralina da niko ne peče ništa. I kažu... E, šta ste vi doživjeli, mangupi, kaže, i kaže švaleraši, da Mini ili Nini iz Pupovca sakrijete pleh. Je. Baš je bilo originalno. Je. Nasmjela me do suze. Šta se radi tamo?
Šta? Aha, pozdrav Salete iz Rovinja. Čekaj, čekaj, nisam pročitao. Izvini, brate, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Brate, daj pišem tu ko majmun. Pozdravi Salete iz Rovinja. Ispriča neku brzinsku priču. Nema, nisi majmun, brate. Pozdravljam te, pozdrav. Sašu Nišavića iz Rovinja. Od srca pozdravljamo. Nema nervoze, brate, more ti je tu. Samo malo skoči u more. Tri kruk. Gdje je Okica? Okica, Kraljevo. Krile, krile, pa možeš u Zadrug, dođi. Verujte ljudi, ako imate dobre priče da niste fejkovi i to, slobodno, dođite na casting, ako prođete, ako zaintrigirate ekipu koja određuje, unutra ste 100%. Ako ne u početku, shvatite da pola oni koji uđu za pola mjeseca već će biti ono dosadni narodu. Ja ne shvatam, ja na primjer da vodim taj show, ja bi striktno po petoro izbacivao ovih koji su tu statične figure, ništa, fikusi. Te bi menjao non stop. Ali obavezno 5 na 3 nedjelje petoricu da se izbacuje, ne jedan po jedan. I stalno ono, ko se kome sviđa. Taj sistem nominacija, to je loš. To treba narodi jednog i drugog da izaberu, a ne oni za stolom, oni trla baba lani. Bio sam na Kosovu isto. 10 dana, pozdrav iz Sarajeva, hvala, Oplenca. Pozdravi, Late, Seke, dobro. Neko me pita iskustvo za ciganima. Pa pazi, ceo život sam i njima i venčan i kum preko dece i imao sam druga pižona pokojnog, bio je fantastičan, mislim, veseo narod, ja imam 1000 priča i sa njima, ali neko odmah to okrine na nacionalnost, na rasnu mržnju i ovo. Ja ne znam ni jednog mog druga cigana kome sam rekao ti si Rom ili ga nazvao Romom da se nije naljutio na mene. Jednostavno, mi smo tako navikli, tako smo odrasli i to je to. Diši rođo, Mikael Golubović. Diši ili disi? Kiki Tyson doživotni, može reklama? Može, brate, kako ne može. Nadam se kad bi bila opet izložba u Gračanici, nego da ne izmise sada genocid protiv mene, pa da me zadrže i dole. Pozdravi Surčina, hvala. Danas sam bio tamo, Batajnica, Surčin. O, come va, buonasera. Italija calling. Čuje se džumlara neka. Ima tu dosta i kerova po dvorištima i za koji dan dolazi u ovo dvorište prelep pas. Da čuva imovinu. Eno, jel vidite ovdje gore? Vidite ovdje, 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 ovdje. Evo ovdje. Šta je ovo sad? Aha, okrenuli smo, viš, op. E, tu gore, evo ovdje da vidite, tu, e, ovdje tačno, e, tu, vidite ovo, pored oluka. To je jedna gugutkica svoje izgnezdila gnezdo. To znači da je ova kuća dobra kuća. Jel neće da dođe ni jedna majka negdje decu da ostavi ako su tu loši domaćini. To treba da znate. Nemojte nikad gnezdo na kući da sklanjate. Velika je nesreća. Kučevo, pozdrav. Pozdrav iz Nemačke. Malo pre... Nemačle. Nemačke. Čke. Beogradske. Odlično. Šta god radi od treninga, dobro je. Jedva čekamo da uđeš u Zadrugu. Nadam se da ću ući, jer kako sad situacija stoji, samo se davim sa nekim. Ti je, šta misliš o Boži i Proki iz Kragujevca? Jer mi znamo Božu i Proku iz Kragujevca, jer bili među onim momcima, ne znam. Ne znam, Miko, ne znam te momke.
Barem ne po imenu, možda ovako. Ej! Kako da uđem u farmu, barem mi odgovori, nema ni farme, nema... Misliš u zadrugu? Izgledaš umorno iscrpljeno, pa kako ne? Evo, krenuo sam na put sinoć oko 7 uveče, 8, kad smo krenuli tako. Do sada smo prešli ne znam koliko kilometara, a danas smo prešli sigurno 450 kilometara. Promašimo dva put neke, sve su novi, neke nove petlje i novi putevi i trase oko Beograda i eto, doživeo sam da u svom gradu ne mogu da nađem 3-4 izlaza, ali se sve promenilo za ovih 4 godine. O, Skoplje, čao. Pozdrav, Bosanaca iz Zenice. Benjamin Šabić, čao, brate. Zenica, Tuzla, Ludilo, kako ste? Jaki navijači. Ljubim vas sve i pozdravljam. Kruševac, dobar je Kruševac. A, Ivica Pajka, kuđe u zadrugu, dobro bi bilo. Ali sigurno ću ga predložiti da bude... Da radi meč, kad ja budem radio sa bilo kim meč u zadruzi, da i on bude to. E, nek neko probudi Bizu, da pravimo cirkus, jel? Ili hoćete nekog drugog da uključim? Ajde, predlog, s nekim da ovaj, malo se zezam. Travnik, Lađevce, pozdrav za Lađevce. To, moj kapetan je tamo, moja lutka. Idemo na Drinsku regatu. Moramo opet da pobedimo. Pozdrav iz Novog Sada, tamo mi je advokat. Predobri Krgur Gvozden. Zapamtite to ime. Pozdrav iz Kaća, Savo. Još i dalje se vodim na Kać. Lična karta mi je. Novi Sad, Kać. Svetozara Markovića. Uključi Staniju je. Misliš da ona gleda nas? Boli je uvo, brat. Vozi sada, igra Sony PlayStation 5, ovaj najnoviji. U tangama. Puči se i slika. Joj, Bože. Pozdrav za Davora, Ana Marić. E, Davore, jel si tu negdje? Kljucni tu neku poruku. Bizu, hoćemo, Bizu. Ljubim vas, puno vas volim. Pozdrav iz Kanade, čao. Daleko bilo da odemo... Po zemunskom receptu za Kanadu bilo bi sekiraj. Pozdrav, Kiki Vidova, nema šanse pored tebe. Pa dobro, zezat ćemo se malo. Pa da, Stanija, Sony PlayStation Girl. Lara Croft. Zdravo, Užičani. Cirih. Bihać, pozdrav, Švajcarska, sve vas volim. Slow, brate, slow. Slovenija, kako je to lepa i čista zemlja, Bože, sačuvaj. Spava, Bizar, nijavio sam. A, spava. Jao. Miločej. Miločaju, gdje ste drugovi moji? Braća su uvijek cigani, kak je to neko izmislio? Nacionalnoj osnovi da ja nekog vređam. Te bre, nema nacionalnosti, ima samo dobri i loši. Muzika, hrana, garderoba, žena, dete, životinja, mesta,
planete, znači dobro i loše, svi se merimo tako, znači na jedne i druge. Nisam, Voju Škrbića nisam poznavao pokojnog. Nikad ga nisam ni sreo, niti sam u životu poznavao tog dečka. Neko je pričao neke priče kao Voja Škrbić iskača, tebi zabranio Novi Sad. Ko što na budaletina, onaj žabac, svašta izmišlja lupeta sa pola glave. Klošarčina je. Balava klošarčina je. I zaspava. Hvala. Od sutra malo zapinjemo s treningom, pa ću da vas obaveštavam i pokazujem kako se trenira baš krvnički. Ono. Samo malo da uvatim ovaj zalet. Pa ćete imati live-ove baš sa treninga da vidite. Neko će iskoristiti to, pa će postati sigurno malo bolji i jači. Ja imam ciljenske krvi broje. Memmingen. Bravo, Seleme. Bratstvo i jedinstvo. Ljubi vas, brat. Nema nacionalnosti. Da li si poznao Mihajla Divca i Bojana Petrovića? Veoma dobro, i jednog i drugog. Čekaj da vidim ovo. Šta da kaže to? Šupljoglavi žabac, a nema ves. Porodica, naravno, Ana. Nikola Šaponja. Gdje si Nikola? Pozdrav, bokseru moj. Pozdravi braću. Ideš li na Olimp? E, moja tuga, moj Olimp, moja tuga. Nao sam iću četnike isto. No, 10 plus za sada, obećan mi je za koji dan treba da dobijem onaj S20 plus. Volim te da su što veći telefoni, pa vidite mi ruke kao balvani, ne mogu ja da vatam te vaše iPhone-ove i ovo, sve malecno nešto. Sećam se, Firkita. Sa Sukijem dobar sam i zvao me i Suki. Godine čine svoje, sazreju ljudi pa se jave i tako, sve u redu. Često se to pominjalo. Šta misliš o Miljani Kulić? Ja mislim da će me urnisati u zadruzi, brate. Kad počne, ko moja sestra. Mnogo me posjeća na moju sestru Kristinu. Jel da, ono Miljana Kulić je. Slično je Kristini je. Ja, sačuvaj Bože, kad me bude dovatila, pa dobro bre, Miljana, da ti objasnim neke stvari u životu. Naši crnog Đurišića. Koga Đurišića crnog? Ne znam. Joca, Joco Rossi, vrm, brm, brm. Daj bre neki auto, Joco. Mi klošari da vozimo neku marku, sve vozimo neke tuturutu je. Jocu, crni Jocu, evo me tu u blizini tvojeg grada, tu se šunja malo. godina, koje vežbe pa? Svake vežbe su dobre. Kardio su najbolje. Crossfit, kardio, to se zna. A dobro, to je manipulacija. S koliko godina dete treba da diže tegove? Zbog rasta tek posle 25. Ne bi mu preporučio uopšte mrtvo dizanje, jake čučnjeve i tako. Dete ne sme tegove da dira sve dok raste, jel smanjuje ili stopira ovaj visinu. Robijaši, Benjamin, ja, dobro je, Zenica.
Miljana će pokušati da te siluje, evo te, nemojte tako. Pa i ja sam bio od Niš neki put tamo. Nemanja Žaba Stomatović, pa dobro, on je stariji ovako, ali ne trebaju svi da se vade tu da pričaju Ljubu Zemuncu o jakim imenima, kao sad onaj malo pre hejter, ej, Zemunci, ono, šta spominjate te ljude, to je, neko je prohujalo s vihorom i zdravo, ako neko traje 2 godine i više ga nema, znači da, jebi ga. Gledamo da neko traje zauvek, da uđe u legendu i da ostane zauvek, takav je. Joco, ja, Joco, šalji. Dobro, ajde, šalji mi Fiću, eto. Eto, brat, Joca, Valentino Rossi, pošalji Fiću, idem u crkvu sutra da zapalim sveću. Masirat ću ja Miljanu, ja, Miškinjim. Ludilo je, neće da uđem u zadrugu bez tebe, majke mi ti kaže mi. Klina će naći na svetu, bro. Pazi, razboj, sklekovi, vratilo i nisu, pazi, za definiciju i tako, ali godinama odu zglobovi. Crossfit je definitivno jedan od najboljih treninga i najdovoljnijih, ono što se kreš. Optimala. Naravno. Hoćemo škola boksa u Kraljevu. Imate već u kocki Batu. Trenirat ću i sa njim, ali ovaj, i pridružit ću se i ja malo jednog dana, da ćemo. Što? Pa gde je Miljana Kulić? Cico, gde ti to uživaš? Pa ako vam kažem da dođete, da kažem mesto gde da dođete i da budete s nama ovde. Na ovom prelepom mestu da dođete i da uživam. Strahinja. Tako je, bro. Zenica, hvala vam puno. Kupinovo. Aj se okupim, koliko nas ima? 1500. I svi idemo u zadrugu noćas. ja mislim da bi Željko zatvorio pinke. Kažu, šta je ovom ludaku? Da se nakupimo u 4 busa i da odemo u zadrugu. Da izbacimo one jajare napolje i da ovaj, za ovih mjesec dana odluče ko će od nas da pobedi. Ovo je ludilo. Je. Sarajevo, Bato Marinković najjače, živim kao šef himna. Pa to je opis, ima još. Snimit ćemo spot živim kao šef. A uba sam umora. Obrenovac calling, živnica. Joj, manite se te lude, ta žena nije sama sa... Ko? Aha, pa treba si da se javiš tamo. Pa slobodno, nema da šapućeš. Pa ne, izgleda fake tako, znaš, da nešto mulom. Odeš tamo kad on zove i kaže, e, žile ovde i... Nema što da šapuću. Neću početi. Pitaj ti, Bože. Ja... Jao, Miljana, da mi otpeva na uvce, to bi bio cirkus. Daj da pozdravimo i ocu Amsterdama. Pozdravljamo ga. Pričali smo tamo u zatvoru. Da, a s kim pričaš sad s ovim? Pa ti si treba se javiš. Ma da, bre, brate, gde je ovo?
Joj, volim vas, ali sam mrtav. Pozdrav iz Mačve, Mačva zdravo. Ja sam bio sam na Olimpu skoro, pa tamo mi je famija. Mislim da je hit Tuturutu, jebot. Kakav bi spot volili da napraviš? Lazar je odličan. Spahović, ne mogu da se setim ko je taj Spahović iz... On je imao, dobar borac. Ne, ne, iz Zenice, neki kaže, leži ceo život tamo. Pozdravite ga, mora da je mučenik neki koji... Joj. Zija Farije, ne mi pozdraviš. Jel treniraš? Ne još, igram futbal i tako malo trčkaram. I to je trening, ali ne ono baš silno. Boji se samo Renata Bajić, kaže, samo mene i Bog. Hvala vam puno. Pozdravljaju vas svi i moju porodicu. Kad mi miksi zameša, bit će kuku lele. Ima dupe kao tele. Za tebe je Zec narodni heroj, pazi. Ko je to napisao? Vladimir Rebrenović, za tebe je Zec narodni heroj. A za tebe je Zec je govno maneken, jebo. A za tebe je Brabonjac od Zeca maneken, jebo. Vladimir Rebrenović. Dođi da vidiš kako mi je srce. Mislim da bi kakio ko jedan dečko tamo što je u CZ-u. Ožeko ti zubije, oteko ti zubije. Pjevate, pazite. Naravno, vidimo se. KPD, Zenica. Zdravo, braćo. Ismet Bajramović Čela, znao sam. Ako je to on, a ne, Đelalić, Đelalić. Ima one Đelalić i one da... Imam to kuće. Šta kaže ovde? Bože sađe. Leži za neko namješteno ubistvo Tomislava Spahović. Tomislav Spahović. Ne mogu, ne znam druže, ali čuo sam nešto, sam čitao ovo. A, Spahović je vrhunski borac u oktagonu i sad leži u Zenici. A pa to je taj što ti kažeš. Je li tako? Okay. Opalac. Evo moj druga zna tog Spahovića. Kaže da je bio neki ovaj MMA dobar borac. Šteta što je sad narobije. Kao lav ti je srce, pa možda. Može Vladimir da ti odgovori. Ovaj Brabonjac od Zeca je. Joj Bože. Ja voliš te kapi za oče, tako? Volim kapi za oče. Bavac. Tetovo. E, daj, daj ovo, daj mi ovo. Brzo. Pa daj, pomeri ovamo, bre. Ja, braćo, kakve ja imam pomoćnike ovde, samo da me nerviraju. Vidio, vidio. Oh my God. Haos. Izvinjavam se, molim vas. Nisam, ne valjamo mi. Morali, pa baterija 5%. Izlazi uskoro krila. Ti si kralj, hvala. Da pomadam. Jesi li u ringu sa Bizom? Pa bit ćemo. Biće cirkus. Pozdrav, pozdrav, Pares. Koja mafija, Instagram i Face mafija, svi generalno sa tastaturom su ovakvi ili onakvi. Šta je bilo, šta se ljubakate vi to? A, to, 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 dobro, dobro. Kapi za oči. Dobro, ja rekao, odlaziš u krevet. Kapi za oči. U Soko Banji.
Dobro, brate, ostavi u inboxu adresu, kad prođemo tu svratimo. Šta kažeš ti? Džemajer, di brane Kristijane, koliko operacija imaš ukupno? Kakvih operacija, Džemajer, di brane? Ne znam kakvih, imam jedno 2000 nešto kopče po sebi. Od raznih povreda i ludorija. Šuplja ti priča, izazivam te na pesničini, zmaj, zmaj. Zinaj, zinaj zmaj ili zmaj, zmaj. A slike nigde je. Stavi barem sliku Mike Tysona pa zovi na pesničani. Evo ja ću ti dam adresu, evo ja garantujem u život, zmaj, zmaju. Da ne bi smeo da dođe za 100 godina ovde, kada budem suva mumija. Da dođeš da te ja pesničim malo, jebem li te u dupe to. Odvratno, skriveno. Je, voleli bi. Aleksa Petrović, Batice, zaboravio si na brata dok smo bežali preko mosta od Murije. Pa ja mislim da smo jedno 100 puta preko mosta bežali preko Murije, ali samo da... Mene u Dizido, Keva ti je bila dobra žena. Hvala, Zule, Zule. Tako imaš kabal, nemoj tako imaš kabal. Jevo, šta je ovo se? Jel istina da si te ožiljke na telu sam sebi napravio? Pa neki i jesam. To ću da vam pričam posebno. Pričaj, znaš Darka Kecmana? Naravno. To je naš burazer, legenda. Kaže, pozdrav Kristijan, pozdrav i tvojoj familiji. Da li mrziš nas, Rome, brate? Ne bre, brate, ciganski i romski, nema od toga ništa. To su izmislili. Pre neki dan sam krstio i ženio dva ciganina moja brata. A Miškelin, nema on 130 kila ponekad. Ponekad ima dijagnozu koja umisli da ima kilograma, toliko. Osmane, hvala na objašnjenju. Pozdrav za tebe od Pazaraca. Sead Miličević, zdravo, brate. Evo, i zmaj hoće u zadrugu. E, baš tako, Bebo Đokić. Evo ja, Hadis Burić, evo ja imam sliku, reci kad i gde. Evo, sutra u Kraljevu na centru dođi. Na sred, ajde. Dođi sutra u Kraljevo na centar kod Milutina Milankovića, uključi Hadise Buriću kameru, live i ja i dođi mangupe da se pesničiš. Ali pošto si ti govedo, ne može to, nema ništa. To sam 1000 puta čuo i ništa. Kaže, prišao bi ti ja da nema crni džipovi i njih 10. Pa šta da vam radim kad ste slabi? Kad dolazite uvek sa magnumom ili sa kalašnikovima iz mraka. Mora vodim desetorici i blindiran automobil. Ne može to tako da me ubijete ko druge. Pa nećete. A kad dođete, evo onda će da bude Mirko i Slavko. Bacaj bombe, Žiko. Kaži. Ovo pa nina ne daj. Svu Raju iz Sarajeva pozdravljam od srca. Ljubi vas Kristijan. Pozdrav iz Aleksinca, hoće li stanje u zadrugu 4? Nemam pojma, niti me zanima. Ja mislim da je to ispričana priča, da tu nema šta viš. Možda bi mogla da uđe da eto, opet neku priču s nekim da ima pa da mi komentarišemo i tako u krug.
Zmaj od čipova, on bi mogu da se pesniči sa svakim od ovih tastatura ovaj mangupa. Zdravo, brate. Ne, daj se, znaš, Ađima, znam, Ađima, odrasli smo u istom kraju smo bili. Godinama smo se družili, trenirali sve, ali on je malo stariji i tak, život ide svojim tokom. Rahmetli Ismat Čelo Đelalića, mislim, to jest, to sam čuo za toga. I znao sam ga lično. U pravu si, ali neki ne razumeju to. Pozdrav iz Maglaja, čao braćo, čao, tamo sam bio davno. Neno, ako si jača, svaka ti čast. Sa svakom ženom kojom bi ušao u ring, pustio bi ladno da me prebije. Kad mogu Šiptara da pustim za pare, da me udari 10 puta i da mi ništa ne bude, sve malo arkadu što mi nalupo i oko. Pa ja nekog da udarim 10 puta na zemlji u ground poundu, ja mislim da bi ga izneli s onom vršilicom za pšenicu, po majke mi je. Mislim, ono se vidi dobro, malo smo izglumili, ali trebao sam malo više. Loviš tu Kristijan, ne razumem. Hvala put. Koliko imam kilograma? 129, 128, nadam se. Nekada će... Hoćeš da... Šta kaže? Nemo da vratimo. Ne pade na provokacije bolesnak sa petnoća. Da, da, da. Hvala Zenice Edar Krkalić, hvala puno. Hvala Emanuel Katija. Evo ga, dođi kod mene, budi gost u Karlsruhe, pa da viš ko sam ja, veliki čovjek i Srbin iz Kotora. Pa dobro, Vladane. Samo pričaš malo ružnije nego što treba. Pozdrav, ne vodi Zijada Turkovića i šta misliš o njemu? Evo šta je to? A to neki pevač baš Turković. Zar se ne zove drugačije? Zija Turković? Ne, ko je Turković baš? Ne znam, ne mu se sjetim. A, Šeki Turković, pomešao sam, izvini niko. Nenad Marinković, jesi bio u Grčkoj u periodu kad je Oliverac? Mislim da jeste, da jesam, ali ona je tada bila košarkašica. Ja sam to radio pre njih sigurno 5, 6, 7 godina ranije. Ono što ona opisuje u knjizi. Uključi Kecmana, legendu. Kiki Nače, si hvala Suada. Suada, Suada, da li si mene ikad voljela? Plavi orkestar, ili tako? Ovo kako je, to je bila muzika naše mladosti. Kaži, ima Mirza Hatić para, ne može ih krava pojest. Benjamin Franklin. Pozdrav, Prijepolje. Hvala, Elvire Kerene. Hvala, brate. Pozdrav iz Napolija. Da, mora. Pa dobro, ruke pišu, a jezik govori. To je tastatura mafijaša.
Nažalost, postoji takve. Koliko dižeš tegove? Tegove ne dižem dosta dugo. Nekoliko godina. Neki put bučku uzmem, ponako biceps ili nešto, ali čisto ne znam ni ja zašto to. Iz neke stare navike imam neki tek što smo ja i Legija prejedno 35 godina ukrali negde. Iz neke teretane. Eno mi ga još kuće. Mislim da ću kazati nekome da mi stavi u grob pored mene taj tek. Ostarit će sa mnom. Zavidovići. Čitam vaše poruke, izvinite, malo sam konfuzan, pa nešto i preskoči. Hvala. Ruka 56, pa dobro, ne mora da znači. Ja znam bodybuildere koji imaju mnogo veće, izdefinisanije i mišićavije ruke od mene, ali mi je udorac kokoši, jer jednostavno to je druga vrsta sporta. Možete da budete nabildovani, iscrtani, da budete baš ono wow, a u stvari veoma slabi. Postoje i takvi. Dolazi u Niš, došao bih uskoro. Darko Šarić, dobar momak, ono, nije iskompleksiran, nisam video ni jednu onu manu tamo i drži se dobro čovjek. Ma ne mogu mu ništa, to su priče za malu decu. Samo drže, tako je. Moram da pitam ako se vidu po... Irland, ooo, to je. Kaže, budi nežan prema Bizi, ostaće, kaže, Kruševac bez dona. Može zamisliti da je. Dobro, spadaj sa ovim. Spala Bizu, spali smo. A? Spali smo Bizu, spala. Ja, trebao je da sam kažel. A dobro, žalit će te. Da. Bizetin. Nema spava, zvali ga je. Neko me je pitao za tu braću Čulum. Znam da su vada osnovani onaj Tribuns. I tako, čuo sam dosta i dobrih priča o njima i ja i onako malo loših, ono što se tiče, ali ne poznajem ih, ili možda sam ih i upoznao negde, ne znam. Znam onoga, kako se zove, SSS, on mi je bio u kući, a ne mogu da se setim, on je kao neki treći, četvrti, peti u hijerarhiji među njima. Zdravo Ohrid, Makedonska Ravna Gora i pobediti mora. Ja sam osnimao, a te volim kao da si mi brat. Hvala, brate. Tako i jeste, ljudi se dele na dobri i loš. Kakva nacionalnost i kakvi. Sad treba, zaljubio si se u crn, kažem, sad je, znaš, ona je crna po, pa ajde, bre. Jel ima strah od nečega? To je dobro pitanje. Svaki čovjek se malo prepadne. Ja bih rekao da se više prepadnemo od nekih stvari. Dešavalo mi se u životu da mi strče tako policajci ili neke budale sa nekim oružjem ili pištoljem. I bojim se da se oni od njihovog straha toliko ne uplaši, prepadnu od mene da me upuce. Pa mi tu bude malo strah da budala... Ono što se kaže, ne pripuca ili upuca me bez veze i strah. Toga malo ono da neku glupu smrt ne doživim ili da umrem iz incidenta, e toga se samo bojimo. Inače ovako nečega ne verujem. Sad ovdje i tigar da naleti, ja mislim da bi ga gađao ovom klupom
Doduše, možda bi skočio gore na nastrešnicu ili šta ti ja znam, ali bi reagovao trezveno i hrabro, neustrašivo, ne bi se sigurno usro ko neki od straha, eto tako. A ovih drugih običnih stvari, visine, šta ti ja znam, dubine, bio sam na 350 metara, ronio sa profesionalnim roniocima, tama, hladno, tišina, osjećao sam neku jezu u sebi, ali nisam se uplašio, ne, zašto? Ne, znate vi mnogo da je policija zavezala brata Kike kad je bio dete. Da, to je tačno. To je jako potresna priča i to znaju mnogi. Da su mi pekli ruke, da su me maltretirali, tukli. Da, da, ti revnosni policajci tada. Šta da radite? Prođe čovjek sve živo u životu, el umre, el se slomi, el postane još jači. Hvala Bogu, ovo zadnje mene poslužilo. Da li se nekog ubio jednim udarcem? Biljana Radovanović. Jesam. I to je bio incident sa nekim crncem u zatvoru i sreće da su bili nadležni nadzornici pored mene i za ubistvo dal na mah ili iz nehata sam dobio, ne znam, neke mesece, pa se to spojilo u kaznu i nek mu laka crna zemlja, posvađali smo se na futbalu, hteo je da me udari štanglom po glavi, ja sam onako iz okreta instinktivno mesto u bradu pogodio ga u grkljani. Eto. Bio sam i dao i novac i sve živo džab. Hvala Toni Lorenzo original. Koji bre Albanac što me razbio bre seljaci? Neću da pričam da se brukate i vi i ja, brate. Danas pobeđuju u boksu oni koji nameste sebi meča, ne? Možda par mečeva na svetu ovih jačih što regularno se završavaju na ovaj ili onaj način, inače. Sve resto je lova, kladionice. Nije, boješ ću te kao mačku, prebit ću te kao mačku. Trezveno bi svi pobegli od tigra. Kadi se Buriću, nema bežanja od tigra. Tu nema bežanja. Kakvo bežanje? Trči 65 na sat tigar. Kako da pobegneš? A ima trzaj u mišićima kao da luk i strelu ispališ. Pa se ti razumeš uopšte, bre, druže? Na šta je 350 kila mišića u jednoj mački? Pa ne možeš da obuzdaš jedno mače, izgrebete, uništite ako navali na tebe, ako se istripuje. Kamo li tigra je? Stavio sam pored, u Indiji, pored 360 kila tigra. Bože, sačuvaj kakva jez. Parališ onim očima, zubima, pojavom samo. Fascinantno. Miškeljin, tigre. Zmaj, zmaj, prepao si se mene. Jesam zmaj. Aj, dođi vamo na trg da se šetamo. Hajde da se plašimo jedan od drugog, molim te. Zmajče moj. Šta sam kasnije uradio sa tim policajcima? Pa to je bila jedna bitanga, ima jedno 2 metra u njega, Pantelić se prezivao. Pa prišao sam u jednoj kafani, preselom, ja mislim da je kolenicu jeo
Ugrkljan mu se, ko zabola majku mu je. Rskavica. Nego tada biješ miliciju, dobiješ 10 godina robije. Čekali su me. Ali bilo je metoda. Biju, kaže, ovi, pa biju i ovi drugi, kaže, nije to tako. Nije se Marić usta. Marić je dobar novinar i razuman. Međutim, ja sam mislio da ima neku snagu, malo jaču i to. Međutim, Armina, ćao Arminice, ćao devojčice, idemo u zadrugu zajedno, ako da Bog. Hvala Miškeljin. Radovan, treći. Radovan je isti si ovaj moj. To sam ja odgajio, brate, brata mog. Jedino, ramo, ramo, druže moj. Hvala Ljiljana Lazarević Stojković, hvala. Kog podržavaš u zadruzi? Pa podržavam Justin Biebera onog u dvorištu. Ja i Vršić. Pa deć, vrat. Gastos. Ja, Krile, pozdravljam. Ima dosta ovih komentara. Borio bi se sa svakim, Zlatko Praniću. Ne postoji čovjek kome ne bi izašao na Megdan. Ne postoji, baš, evo, bukvalno. Ali treba biti racionalan. Zna se s kim izlaziš i s ovim i s onime. I kolika bi bila lova, koliko je značajan spektakl. Pa evo, i s ovim Bizom, što ono kaže, i ovakav i onakav, i pa bit će zezanje. Boga me neće. Brate, imaš li kakvu kešu da mi pozimiš 50.000? Evo, evo, nemam, nemam, ne, nemam sitno. Jao, brat. Gdje izvadiš iz levom čepu? Ej, sutra ću u sred bijela dana da vam se javim. Pravimo live ekstra. Treba da se javiš onda. Ko? ABC? Aha. Jel kljeno stvarno? Da, brevo, zvao, brevo. Dobro, to je već sat vremena, šta? Ja, ja. Sutra ćemo opet. Sutra ćemo. Gdje si, bre? Zmajo Čipova. U Zmajo Čipova bi odrovog zmaja, zmaja. Hvala, Tuzla. Hvala, puno vam hvala. E, pa nam pirati daleko da? Šta kažeš? Ajde bre, vrati mi te, šta je ovo, je? Ava Radulović seljaku. Kome li kaže? Ako kažeš meni da sam seljak, ponosno kažem hvala ti. Prodeš li slike, još uvijek slikaš, naravno. Caci, brate, kume, prijatelju, moji cakani, caci. Caci! Pozdrav, brate! Pozdrav, pozdrav! Caki, caki, cale, kupi mi sandale, samo pazi cale, da ne budu male. Kakav grad je preuzeo, je? Kaže, Osman Karić preuzeo grad. Koji grad, je? Drven grad, je. Ona maketa kad napraviš. Joj, ljudi, gdje se vi nalazite? Šta vi pričate? Je. Šta priča? Alo, ovo je Vladimir. Je degenerik. Nešto je pisao kao... Da me neko naukutira, e, moj Vladimire, moj Vladimire. Jeste, istina, istina. Jeste, istina. Kume, veliki pozdrav iz Nemačke, volim te, caci, brat moj. Pozdravi kumu. Ljubim vas, mnogo vas ljubim.
Hoćemo, doći ćemo, bro. Pozdrav za tvog bucu što si ga odgajio, ali ne daj mu da jede više. To je sedeći položaj. Da. Nemoj da buca skine majicu, da vidite šta je 57 ruka. 82, uzmi tamo metar krojački, izmeri šta je 82 obim butine. To je preko metar i po u butinama. Takvi smo mi, ove seljačke butine, ove tanke nogice nas. Brzi voz te udari. Kad vas udari brzi voz, onda shvatite da su mu točkovi u stvari najsnažniji, a ne karoserija. Matori u Lemek, danas sam bio blizu tamo njega i za malo da svratim. Vladimir, pričaj malo o školjkama u zatvoru. Pa znaš kako je, Vladimire, stigne ti paket od 200-300 eura i onda kad otvore komandiri tvoj paket, moraju da dovode ekspertizu da vrše u Drezdenu, da vide šta se u paketu nalazi. Joj, da pevam. Gde ja da pevam kad nemam pojma? Pozdrav sa Vračara. Ćao, Danijela. Ćao. Pozdravljamo sve. Davora. Elvisa. Da li gledate? Bro. Thank you. Kikinda. Zagreb, Minhen, Užice. Bravo. Suada, suada, da li si kad mene volela? Dana Borisove, poznaš Dana Borisove? Je li to predsjednik Bugarske? Otko znam ko je te? Kaži da je Mensur sila. Evo govori, Mensur je sila. Kao Mensur sila je. Čekaj, voliš te papučke da mi diraš? Ja, loši se. Bulku preuzeo. A, bulku moguće. To je 2-3 uličice, dobro je, dobar kraj. I treba. Koliko tuča si imao? Pa imao sam... Samo tri. Previše. Nije. Samo tri. Adel, veliki pozdrav, Adel. Bosnjanin, Hercegovinan. Buca je car, je. Buca je legenda, je. Kao Buca. Sad se ti dali... Nadimak. Može. Daj pozdravi Rifete iz doline, volite kao da si mu brat. Pozdravljam ga. Svi koji ne vole Kike, evo već 2 časa su na YouTube-a. Neka, braća moja. Šta misliš o čuvanju kangala? Pa evo sad treba tursko kangala da dobiju. Sad za koji dan. Neki mi poklanjaju jedno, 3-4 ova. Jeli, brate, o čemu se ovde radi, bre? Aha, dobro. To je šarpaninac bez dlake. Da. Jesam, imao sam sukob sa Osmanom Karićem 2 puta. I neistina je kao da je on mene prebio. To su gluposti. Prvo, proporcionalno čovek ne bi mogao da mi naudi fizički nikako. Jedino da legnem na stomak pa da mi skače po leđima i to bi bio neki vid masaže, onako grublje. U
Šta ovde piše, ja ne mogu da... Nema jače od Darka Stošića, dva minuta ne bi izdržao. Dejane Stevanoviću, dođi ti sa štopericom pa meri. Dva minuta bi mogu da stanem u dekum i da me bijete vas desetorica sa Stošićem na čelu, ja mislim. I opet bi stavio na nogama. Pozdrav iz Kragujevca, da li se lepo osjećaš kod nas u gostima? Naravno, Danka. Želja nam je da posetiš Kikindu i to uskoro ću biti tamo. Kaže, je li istina da si rekao to za muslimane, što ne odgovoriš bre, zar je to problem, jel se bojiš ili ne? Šta sam rekao za muslimane? Kiki, šta misliš o Benjaminu što je bio u parovima? A ovo Šašav je bio, tuko se sa svima, a? To ti rođeni brat od onog Spahovića. Ne znam, ali ovaj, tuko se, vajde je prebio Marinković je ovo, jel tako biš? No treba onog govedu. Ne, moj. On je baš fin čovjek, samo malo voli da pije. Treba onog govedu. Pije, moj. Hvala, grad Podgorica, Crna Gora, ljubim vas, beba, admin, moderatori, šefovi grupa, donovi, moji neustrašivi, veliki pozdravi Silvi, nepobedivi grupa, Daniel, Kovač, svi, sve vas volim i pozdravljam. Miami. Dobro veče, besi me. Anice, Anice. Ej, imam za vas jedno iznenađenje, mnogo dobro. Evo čemu se radi. Sad ćete da vidite. E, sada senzacionalno nešto ću da vam kažem. I pokažem. Danas sam išao u jednu moju staru arhivu i pronašao sam nekih 10.000 slika od kojih ni jedna nije izašla u javnost o meni, o legendama i tako dalje. Evo, sad ćete da vidite. Ovdje. Te slike niko nikad nije video. Pogledajte koliko ih ima. To su sve slike. Fotografije. Neke su u crnoj i beloj boji. Pogledajte ovo. Vadim. Evo, izvadit ću jednu. Ovako. Evo, na primjer, ova ovdje. Ovo je Duda ili Vučetić Aleksandra. Od onog čuvenog Alibega za koga kažu da je ona kao zbog mene ubila brata. A ova dole u džemperu je Aleksandra Pešalj, koja mi je dala 200.000 maraka 1993. godine. Evo, samo jedna slika i već je priča za novine. Idemo dalje. Pogledajte ovu sliku. Kukulele, kukulele. Evo vam je blinda koju sam vozio nekada. E, sada da vam kažem. Sutra, pogledajte ovo. Evo, pogledajte samo ovo. Ovdje ima jedno 50 mini albuma. Evo da vam pokažem, malo ovdje svetla. Sad ćete da vidite. Gledajte sad ovu senzaciju.
Ovo je moj kum sa Pala Dobrice. Ovo sam ja u Grčkoj. Evo vam ga, Zvezdan Mirković od Bate Mirkovića iz Partizana sa mnom u Grčkoj 93. godine sa mojim lancem. Jel vidite? Dobar si, brate, ugasi mi svetlo. Ko je ovo šifra? To me kao zezate, jel tako? Pa za svetlo. Izvolite. Evo, ovako sad ovde. Ovi akvaparkovi, ovo. Tamo na mestima, da. Gledajte, kao klina sa 20 godina. Kako se živelo, rakovi, školjke, zezanje, akvaparkovi, Tajland, jo. To vam je jedan mali mini album. A sad ću vam pokažem. Danas sam našao od pokojnog Žabca iz braće Jerkovića i pokojnog Simkete iz braće Jerkovića sliku. Uhvatio sam jednu i odmah sam pogodio. To mora da je tu negdje. Grota, aj sad ću ići vamo da vam pokažem. Evo jednu kesicu sam uzao sa slikama. U ovoj kesici ima otprilike 250-300 slika. Šta je fascinantno, što te slike koje ćete videti ovih dana, pravit ćemo i neke muzičke džinglove u sto, da bude onako baš kako treba. To ćemo sutra napraviti. Da, da, da. Pa ne pođu na YouTube kanal pa ne gledam. Pa, da. Da li poznajete ovu devojku možda? Koja se slikala sa mojom slikom. Liči na tatu mnogo. To je ćerka našeg pokojnog prijatelja Arkana. Evo me prvi mobilni telefon. To vam je ono 90-ih godina. Pa ovdje neka letnja varijanta. Zašto je, brate, ovoliko? Evo. Aha. Čekaj nešto. Evo, početkom 90-ih, kako sam kuću imao, 999 kvadrata. I tako ima, evo, sa Danielom. To je sa mojom prvom ženom, pokojnom Danielom, u Londonu 89. godine. Evo, gledajte kako šmeker izgleda sa 20 godina. Evo, pogledajte. U Londonu. Ta žena mi je rodila Lazara. Nažalost, danas je pokojna. I slava joj. E, sada da vidite jednu sličicu. Ova je Maja Luković, Legija, moj otac i Srđan Engles. To je za moj 25. rođendan. Ovu ste sliku sigurno nekada videli. Ovo je moj otac, moja sestra, Legija, Srle Engles.
Na istom tom rođendanu. Idemo dalje. Ja, moja sestra, moja supruga, njena majka i ja. Davno. Bila je to nekad lepa i velika porodica. Nažalost, desile su se mnoge stvari. E sada, ja sam vam pokazao nekih 20 slika. A kada budete videli sve, to je čudo. Evo, Litvanci su izašli na postolje, Srbi su pobedili, a Hrvati nisu htjeli da izađu na postolje. Atina, sećate se kad je ovo bilo? Kad smo uzeli evropsko zlato u košarci. Vidim malo gore. Eto. Vidite, to je iz prvih redova snimljeno. Evo ga, Kiki Kamarena, sa ikonom koju sam ja ručno radio. Eto, tako malo da vam pokažem. Vidjet ćete mnoge slike, napravit ćemo džinglove, napravit ćemo fotoalbume, imat ćete priliku da vidite slike koje nikad nisu izašle u javnost, ali bukvalno nikada. To je neverovatno. Evo me sa jednim drugom koji je nažalost ubijen mučki, Keša iz Koteža. To je na Svetoj gori Atonskoj, krajem 90-ih. Evo ga London, ja kad sam bio mladić, sa mojom pokojnom suprugom, njenim ocem, i familijom iz Londona. Joj, kako mi se neke uspomene vraćaju ovdje sa turnira u fudbalu. Te slike ste volili sa Milanom Lukićem iz Lazarevca, to je Vreoca. Prelepa Atina. Ovdje imam slike od pokojnog Kneleta, od pokojnog Žabca, Sinketa, znači braće Jerković će poludeti kad bude to vidio. Ja to čuvam i nikom nisam pokazao da ne bude, hvali se ovako ili onako. Mnogi su imali šta da kažu. Eto, tako i hejteri vataju se za neke budalanštine koje nisu uopšte vredne. Eto. Ali vidjet ćete, mnoge stvari ćete da shvatite samo preko fotografija. I sve će vam biti jasno. Evo je. Gledajte kako se jedu rakovi, školjke i izgleda sa 20 godina na glifadi. Joj. Biram da vam ne bi odao sve. E sad ću da vam pokažem jednu sliku koju mi je lično Arkan dao. Pošto pričaju da smo neprijatelji, ovo ili ono. Ovo mi je lično dao on. Evo, izvolite. Pokojni Željko i njegov unuk.
Nema laži, nema prevare. E, moji drugari, pričaju svašta, govore svašta, ovo, ono. E, sad ću da vam kažem, pokazat ću vam još jednu sliku, kada sam morao da se kamufliram i zbog policije nekog dela tamo u inostranstvu, pa sam bio i ovakav. Sa svojim sinom Lazarom, da bi se sklopio, morao sam da budem žut. E... Bilo je i ovakvih trenutaka. Sa jednom ženom koja nije zaslužila da bude moja. I hvala Bogu da je sama odlučila da izađe iz mog života. Mnogo bogatija u svakom smislu. Lepe uspomene. Idemo dalje. Za iste pare. Joj, kakve su ovo slike. Sačuvaj Bože, ovo čuvam da vas iznenadim. Gledajte sad ovo. Ja i Lazar. Sad je on tako kao ja sa kosicom i takav fazon, a ja sam matora drtina. Gledajte moju lutkicu kad je bio mali. Čuvao sam ga kao malo vode na dlanu. Da, da. Na obali... Mora pod palmom. Ovako se cepa košulja kad dobijete sina. Tako sam izgledao 6. januara na badnji dan 1995. u Atini. Joj. Treba da spavaš malo. Malo ćemo da spavamo, da. Evo, gledajte ta porodica kako je izgledala nekada. Mali Laki, pokojna Danijela, Kristijan. Sve je bilo idealno. Dok loši ljudi ne dođu u vaš život, sve može da bude odlično. Evo, leti, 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 leti Lazar. Sa našom djecom, slatkom na moru. E, gledajte sada... Mog malog pišonju. Tata pravi mudonju. Gledajte kako je to. To moje srce kad se rodilo. Moje prelepo. Vidite mog Lazara lepog. Gledajte kako je građen. To je moj ponos. A
ali imam jednu prelepu devojčicu kod kuće, Veru, koja je danas melem za moju dušu. Njena mama Ivana ne da da se njene slike objavljuju. Pokazat ću vam za kraj još jednu, mene i Lazara, i čeka vas mnogo, mnogo slika od mene. E, dragi drugari, to je otprilike tako nešto bilo za danas. Mogu bi ja ovako sa vama i dan i noć, nego vreme je malo i da se odmorimo. Nije ti stala ta farba. Čekaj, šta je, ba, ja sam musliman, pa poštujem tuđa, ako vam ne pravi, nemojte, jebo vas. Kruku pičku, šiste, ohoho. Nemojte nacionalistički da se prepucavate tu. Šta je s vama? Ha, Ana Marić, eh. Prelepe slike. Tek ćete vidjeti kakve su slike. To sam vam izvadio nekih 200 slika, pokazao možda 50-60. Verujte mi. U onom gepeku danas je doneseno preko 10.000 slika, koje niko nikada nije video. Nigde nisu izašli u javnost. Uživat ćete. Ajmo malo da smanjimo te komentare na nacionalističkoj osnovi. Ne treba nam to. Ovdje smo da se družimo. Molim. Hvala, krile, krile. Ljubim vas puno i pozdravljam. Znam da biste sedeli tu, slušali me 100 godina. Ja vas zanimam i zabavljam. Pozdravljamo vas svi. Laku noć. Laku noć, dragi moj. Od Guce. Laku noć. Vidimo se sutra. Preko dana i uveče. Eto, malo da se družimo, da slušate, da komentarišete. Predložite, uključivaću svakog u live. Onako, kure tatina. E, barabis ti vi. Ljubim vas i pozdravljam. Samo je nebo iznad nas. Ćao. Svim mojim fanovima od srca laku noć želim i vidimo se sutra barem dva puta. Ljubim vas i pozdravljam. Lepi snovi. Do pobede. Ćao, ljubim vas.